Jedna siromašna žena hodala je ulicom kada je iznenada zastala pored jednog čovjeka i rekla: "Gospodine, veoma sam gladna. Da li biste, molim vas, mogli da mi date nešto novca kako bih kupila hranu?" Čovjek je izvadio novčanik, izvadio nešto novca iz njega i dao joj. Siromašna žena mu se zahvalila, a ljubazni čovjek je nastavio svojim putem. Ponovo je stavio novčanik u džep, ali mu je novčanik slučajno ispao na zemlju. Siromašna žena je sve vidjela. Odmah je podigla novčanik i otvorila ga. Unutra je bilo mnogo novca, ali žena je bila veoma poštena. Potrčala je za čovjekom kako bi mu vratila novčanik i čak ga je dozivala, ali on je već otišao. Srećom, u novčaniku se nalazila njegova vozačka dozvola. Pogledala ju je i saznala njegovo ime i adresu. Zato je siromašna žena otišla do njegove kuće i pokucala na vrata. Vrata je otvorila kućna pomoćnica i upitala: "Šta se dogodilo?" Žena je rekla: "Vašem šefu je slučajno ispao novčanik i došla sam ovdje da mu ga vratim." Pomoćnica je odmah uzela novčanik i rekla: "Ja ću mu ga lično predati." Siromašna žena je odgovorila: "Unutra ima mnogo novca. Molim vas, pobrinite se da mu ga vratite." Zatim je otišla, ali je pohlepna pomoćnica bila veoma pohlepna. Pogledala je novčanik i rekla sebi: "Danas sam dobila mnogo novca." Nešto kasnije ljubazni čovjek je došao do siromašne žene. Čim ga je ugledala, radosno ga je pozdravila, ali čovjek je rekao: "Ti si nepoštena žena i lopov." Siromašna žena se iznenadila i upitala: "Gospodine, šta se dogodilo?" Čovjek je ljutito rekao: "Moj novčanik je slučajno pao na zemlju, a ti mi ga nisi vratila." Siromašna žena je rekla: "Ja sam odmah podigla vaš novčanik. Otišla sam u vašu kuću i predala ga vašoj pomoćnici. Nisam lopov." Čovjek je ostao zapanjen. Rekao je: "Kako je to moguće?" Zatim je poveo ženu u svoj automobil i odvezao je kući. Čim su stigli, čovjek je pozvao svoju pomoćnicu. Pohlepna pomoćnica je već spakovala svoju torbu i spremala se da ode kući. Kada je ugledala siromašnu ženu, ostala je zatečena. Čovjek joj je rekao: "Možeš kasnije da ideš kući. Prvo mi reci gdje je novčanik koji ti je ova žena predala." Nepoštena pomoćnica je rekla: "Ja uopšte ne poznajem ovu ženu. Ko je ona?" Pokušala je da sakrije istinu. Siromašna žena je rekla čovjeku: "Predala sam joj novčanik pre samo nekoliko trenutaka. Ona laže." Čovjek je pogledao pomoćnicu i rekao: "Ako mi ne vratiš novčanik, odmah ću pozvati policiju." Čim je pomoćnica čula reč policija, vratila je novčanik. Čovjek se zahvalio siromašnoj i poštenoj ženi. Zatim je izvadio nešto novca iz novčanika i dao joj. Rekao je: "Ovo je nagrada za tvoju iskrenost. Od danas ćeš raditi na njenom mestu kao moja pomoćnica. Već dugo tražim poštenu i ljubaznu osobu poput tebe." Zatim se okrenuo prema svojoj pohlepnoj pomoćnici i rekao: "Meni u kući ne trebaju pohlepni ljudi poput tebe." Zato, dragi gledalci, ova siromašna žena za svoju iskrenost zaslužuje jedan like i pretplatu.